Tog obraćanja, nažalost, zbog obaveza ove delegacije, imamo vremena samo za po dva pitanja. Predsjedniče, izvolite. Poštovani predsjedniče Mišel, uvažena ministri u Vladi Srbije, uvažene ambasadore Žiofre, dame i gospodo, posebno sam srećan što danas mogu da ugostim predsednika Evropskog saveta Šarla Mišela u našem Beogradu, u našoj Srbiji. I kada to kažem, to ne govorim samo iz kurtoaznih razloga, već zato što to iskreno mislim i osjećam da je njegova poseta u ovom trenutku našoj zemlji od velikog značaja za našu budućnost i za sve ono što treba da učinimo. Predsedniku Mišelu sam posebno zahvalan i zbog toga što je uvijek bio spreman da čuje argumente srpske strane, makar se sa njima ne slagao, i što uvijek imao ne samo dovoljno vremena i dovoljno pažnje, već što uvijek pokazivao posebnu pažnju za Zapadni Balkan i želju da brže idemo ka Evropskoj uniji i svojim ličnim autoritetom, svojom ličnom snagom, ugledom, činio sve što je bilo u njegovoj moći da mi provodimo reforme brže, ali i da neke zemlje razumeju zašto je važno da Zapadni Balkan bude deo evropskog kontinenta, ne mislim samo u geografskom, već u svakom smislu. Mi smo danas imali priliku da posetimo naučno-tehnološki park koji ne bi postojao da nije bilo dovoljne i veoma značajne podrške Evropske unije. Mi smo ovde u regionu obećali i napravit ćemo jedan zajednički evropski park, naučno-tehnološki park u Sarajevu, i to je naša obaveza. I time ćemo pokazati i verujemo da ćemo i za to dobiti dodatnu podršku i evropskih fondova i da možemo zajednički u regionu po tom pitanju da radimo. Razgovarali smo o evropskom putu Srbije i ja sam još jedan put istakao činjenicu da je opredeljenje Srbije da bude na evropskom putu i naš cilj jeste članstvo, punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Želim građanima Srbije da kažem, samo da bi znali, da to nije samo pitanje emocionalno, već pitanje razuma i naravno milion puta smo govorili o vrednostima, ali ću ja da govorim i onome od čega svi beže, pošto valjda bi trebalo bude sramota da govorimo o racionalnim i pragmatičnim stvarima, a mene nije nimalo sramota da govorim o tome, jer govorim time koliko je značajna saradnja koju imamo sa Evropskom unijom. Dakle, u robnoj razmeni sa Evropskom unijom, koja je iznosila u 2021. godini gotovo 31 milijardu evra, razmeni roba i usluga koja je preko 37 milijardi evra, Evropska unija učestvuje u toj razmeni sa više od 60% u Republici Srbiji. Ali nemojte da smetnete s uma da već u prvih 4 meseca u ovoj godini imamo za 33% veću trgovinsku razmenu, dakle 9,1 milijardu u prva 3 meseca nego što je bilo u prethodnoj godini. Dakle, naša je procena da će ta trgovinska razmena da ide u naredne 3 godine čak i preko 50 milijardi evra. No, to govori o značaju Evropske unije, država članica Evropske unije, fabrikama koje oni grade u našoj zemlji i izvozu koji ostvarujemo, dakle, ali i o svemu onome što smo i o uvozu robe iz Evropske unije, a naravno najveći nam je i izvoz i uvoz upravo u Evropsku uniju. Ove sam podatke istakao, ubedljivo najveći investitor je Evropska unija u našu zemlju, dakle, sa nekih 67% ukupnih investicija, što ljudi takođe treba da znaju, i kao neko koje, mislim, veoma pragmatičan, moram da budem fair i da pokažemo poštovanje i prema novcu i prema svemu onome što je Evropska unija ovde učinila. Hvala im na brojnim suštinskim i strukturalnim promenama koje su postakli u našoj zemlji, i to su velike i dobre vesti. Mi smo diskutovali, naravno, sva ključna politička pitanja.
Predsednik Evropskog saveta je ukazao na to kako moramo da nastavimo reforme u oblasti vladavine prava. Zahvalan sam mu na tome. Dalje da popravljamo, poboljšavamo situaciju u medijskoj sferi, iako sam ukazao na to da smo valjda reporterima bez granica njihovom izveštaju za 14 mesta popravili svoju poziciju, moramo još mnogo da radimo da bi se to na bolje promenilo. Govorili smo o situaciji u regionu gde sam obećao predsedniku Evropskog saveta da ćemo dati sve od sebe da sačuvamo mir i stabilnost i da u potpunosti po tom pitanju mogu da računaju na Republiku Srbiju. Govorili smo o pregovorima, o razgovorima, o dijalogu između Beograda i Prištine i razumeo sam sve reči i brige i svega onoga sa čim se suočava i predsednik Mišel i ljudi u Evropskoj uniji, govorio o poziciji Srbije i mi smo uvek opredeljeni za dijalog i bit ćemo spremni za dijalog i nadamo se da ćemo s pomoći Evropske unije se približavati nekom kompromisnom rešenju u budućnosti. Mi smo naravno sagledali, ja sam pitao predsednika Mišela i za njegovu poslednju inicijativu oko stvaranja geopolitičke zajednice, dakle, na nivou evropskog kontinenta i iako ja znam da ćete odmah od mnogih ljudi, pa i u našoj zemlji, ali i u okruženju, čuti priče kako to ne sme da se događa zato što je to zamena za punopravno članstvo u Evropskoj uniji i to ćete uvijek da čujete od najvećeg broja birokrata ili stručnjaka takozvanih i tako dalje. Za mene je ideja predsednika Mišela i predsednika Makrona veoma važna, veoma značajna i mislim da mnogo toga može da doprinese i u procesu ubrzanja ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji, ali i ka popravljanju pozicije svih zemalja Zapadnog Balkana u pridruživanju Evropskoj uniji. Naravno, nisu svi detalje razrađeni, tek treba o tim idejama da se govori. Ja sam ukazao i na neke naše potrebe, posebno u oblasti ostvarenja četiri velike slobode, to je sloboda kretanja ljudi, roba, kapitala i usluga. Za nas su strašno važne takozvane zelene linije za naše kamione, potpuno slobodan protok ljudi, usluga, informacija, svega, dakle, i verujem da u budućnosti, a na inicijativu predsednika Mišela i Makrona možemo da postignemo velike i važne stvari, a pod okriljem upravo takve inicijative. I naravno, razgovarali smo o globalnoj situaciji, razgovarali smo i o mnogim problemima sa kojima se mi suočavamo u okviru snabdevanja energentima tržišta u Srbiji. Dobili smo određene i garancije i reči važne za nas od predsednika Mišela da ćemo moći da računamo na podršku Evropske unije po tom pitanju. Razgovarali smo i o globalnim pitanjima i o napadu Rusije na Ukrajinu, sukobu ratnom i svemu drugom. Dakle, predsednik Mišel je na veoma snažan način izrazio želju i očekivanje Evropske unije da se Republika Srbija priključi sankcijama protiv Ruske federacije. Ja sam predsedniku Mišela upoznao sa našom situacijom, sa našim političkim stavovima i još jedan put želim da se zahvalim predsedniku Mišelu na svakoj vrsti podrške koju je lično i koju je Evropska unija pružala Srbiji i ta podrška nije samo u izgradnji puteva, pruga. Mi smo sada došli do cene, ako se ne varam, od 1,72 milijarde u razgovorima sa Evropskom unijom, brze pruge Beograd-Niš, u sve grantove koje dobijemo od Evropske unije, to su fantastični uslovi. Hoću da to ljudi znaju. Hoću da to znaju ljudi u Nišu. Hoću da to znaju ljudi u Giljama kod Jagodine i Ćuprije. Dakle, hoću da to znaju ljudi u Mladenovcu i u Maloj Krsni. Hoću da to znaju ljudi u Beogradu na kraju krajeva, jer ćemo jednog dana imati prugu od Beča do Istanbula, preko teritorije Sofije, Istanbula, dakle, ili Atine i Soluna. Dakle, Soluna i Atine, dakle, iz Skoplja, naravno, između. Dakle, da će svuda kroz Srbiju biti brza pruga, da ćemo imati najbolje pruge. U ovim uslovima, kad više ne znate gde, koliko nafte i svega drugog ima, pruga će nam mnogo značiti. Ovo sam pomenuo samo zato što o tome retko govorimo i zato što mi se čini da uvek pronalazimo dovoljno negativnih stvari o kojima bismo pričali i one su valjda i medijima i narodu zanimljiviji od bezbroj pozitivnih koraka koje smo zajednički napravili uz veliki trud i rad
i hoću da se i zbog ove brze pruge zahvalim svim ljudima u kući Evropske komisije ovde u Beogradu koji su zaista vredno radili sa našim ljudima po tom pitanju. Mnogo toga zajednički napravili, da im kažem veliko hvala na tom zajedničkom radu i trudu. Hvala vama, predsjedniče Mišel, što ste došli u našu zemlju i ja ću da vam kažem to još jedan put, kao što sam rekao, u Naučno-tehnološkom parku. Mi, građani Srbije, umemo da poštujemo sve ljude koji u našu zemlju dolaze, posebno poštujemo prijatelje, ali naročito cenimo kada neko pokaže poštovanje prema našoj zemlji. Vreme koje provodite u našoj zemlji, to što i imamo i radnu večeru, malo kasnije to što ostajete noćas u našem gradu, u našoj zemlji, to je za nas velika čast, uvek ste dobrodošli i želim da vam kažem još jedan put hvala na tom poštovanju koje ste prema našoj zemlji pokazali. Hvala najlepše. Hvala predsjedniče. Molim predsjednika Evropskog saveta, gospodina Charlesa Michela, da nam se obrati. Mr. Michel, floor is yours. Thank you. Hvala vam, poštovani predsjedniče Vučiću, hvala vam, prijatelj Aleksandre. Hvala vam na srdačnoj dobrodošlici, na vašem gostoprimstvu i dozvolite mi da vam još jednom čestitam na ponovnom izboru. Moja prva poruka danas jeste da ponovo potvrdim našu punu posvećenost pristupnim pregovorima Srbije Evropskoj uniji. U junu ćemo da organizujemo sastanak 27 lidera iz Evropske unije sa liderima sa Zapadnog Balkana. Mi želimo da proširimo naš dijalog i da produbimo našu saradnju, da promovišemo mir, stabilnost i bezbednost. Ovaj rat protiv Ukrajine je zaista uzdrmao ceo naš kontinent. On je okončao 20 godina mira za koji smo se svi zajedno u Evropi borili i tako naporno radili. Došlo je vreme da posle COVID-a moramo da radimo, da oporavljamo svoje privrede i da štitimo jedni druge. Izazovi sa kojima se danas suočavamo zahtevaju nove načine razmišljanja i nove načine rada. Moramo da ubrzamo evropske integracije i moramo da stvorimo podsticaj za reforme. Želimo da damo konkretne benefite svim građanima Srbije i svim našim partnerima u regionu. I to znači da već počnemo sada sa integracijom tokom pristupnih pregovora, a pre nego da čekamo da se oni završe. Imaćemo priliku da razgovaramo na ovu temu u junu u Briselu i imamo priliku da razmenimo stavove danas ovde zajedno sa vama u Beogradu. Moja poseta takođe šalje snažan signal bliske saradnje između Srbije i Evropske unije. Upravo sam posetio Naučno-tehnološki park i to je odličan primer toga kako Evropska unija doprinosi budućnosti Srbije i našim zajedničkim prioritetima kada ulažimo u istraživanje, u inovacije i u start-upove u Srbiji. Mi zapravo ulažemo u srpski narod. I vaši projekti postaju naši zajednički projekti, vaša budućnost je naša zajednička budućnost. I zbog toga je Evropska unija vodeći investitor i vi ste promenuli i konkretne brojeve u vezi sa ovom temom. Ekonomska investiranja su preko 30 miliona na Balkanu u raznim sektorima, saobraćaj, energetika, digitalizacija. Ovaj rat ima dramatičan uticaj na snabdevanje energentima širom Evrope i mi takođe podržavamo Srbiju i interkonektor između Srbije i Bugarske, koji je započet u januaru. On će diverzifikovati gasno snabdevanje Srbije, a Evropska unija je pozvala Zapadni Balkan da se pridruži našoj novoj platformi za snabdevanje gasom, vodonikom, zapravo i sa tečnim gasom. Hvala vam na ovoj srdačnoj dobrodošlici, dragi Aleksandre. Zaista se radujemo napred da razvijamo našu blisku saradnju i ovoj prilici večeras da nastavimo sa razmenom stavova, da vidimo kakve dodatne korake možemo da preduzmemo u bliskoj budućnosti kako bi ova saradnja bila efikasna i dala opipljive rezultate za ljude u Srbiji. Hvala. Izvolite, možemo da pređemo na vaše pitanja. Mirjana Mitrović, Agencija Tanjug. Mirjana, izvoli.
Dobar dan. Gospodine Mišel, da li biste mogli konkretnije da pojasnite ideju o stvaranju Evropske geopolitičke zajednice koja se poklapa i sa inicijativom predsednika Makrona? Vi ste rekli da, da vaša ideja nije zamišljena kao zamena za proširenje i uopšte taj proces, ali šta bi ona predstavljala? Ko bi bili njeni članovi i šta bi bio uopšte njen cilj? I za vas, predsedniče, vi ste rekli da je ta ideja važna, ali da li vidite Srbiju u toj zajednici i uopšte kako vidite budućnost Zapadnog Balkana u odnosu na tu zajednicu, kako bi Srbija i Zapadni Balkan mogli uopšte da budu uključeni u tu zajednicu? Hvala. Hvala vam veliko. Imam dve poruke. The integration, and that's why I'm so happy and so pleased that the recent months, for instance, progress were made here in Serbia, and it gave us the possibility to open additional chapters. Znači, da otvorimo dodatna poglavlja na putu pregovora. I ja sam bio izuzetno jasan. Mislim da bi trebalo to da bude zajednički prioritet i prilika da razgovaramo konkretno zajedno sa 27 lidera u Evropskoj uniji i liderima Zapadnog Balkana, kako možemo da napredujemo, to je pod jedan, pod dva. Pored toga, razmišljali smo da se čekaju da to čekanje za konačne odluke i zajedno sa predsjednikom Macronom i nekim drugim evropskim liderima, smatramo da je važno da postoji politička platforma, politički format odmah, sad, kako bismo se zajedno posvetili nekim konkretnim i operativnim radnim izazovima sa kojima se suočavamo. Daću vam konkretan primer. Dok smo širom evropskog kontinenta, ne samo u Evropskoj uniji, već u celoj Evropi, takođe ovde u Srbiji i na Zapadnom Balkanu, ta tema energetike je toliko teška i osetljiva. Do pre nekoliko godina u Evropskoj uniji smo odlučili da Evropska unija bude 2050. godine ugljenički neutralna, ali u međuvremenu imali smo poteškoća zbog rata u Ukrajini i to znači da moramo da sarađujemo, moramo da se koordinišemo, da razgovaramo jedni sa drugima i da postižemo najveće moguće razumevanje. I ova je politički format i platforma će se posvetiti nekim zajedničkim izazovima, naročito spoljnopolitičkim izazovima i geopolitičkim izazovima. Ko i kako će to da radi i konkretnije? Mi imamo tu nekih konkretnih ideja. Imali smo zajedno priliku sa predsjednikom Vučićem da o tome pričamo, ali naš cilj jeste i da saslušamo naše prijatelje, naše partnere, kako bismo zajedno izgradili tu novu platformu, kako bismo se postarali da ona bude uvažena, da bude konkretna i da bude efikasna. I želim da budem jasan, ovo nije neka nova ideja iz Brisela kako bi nešto odložila. Naprotiv, ja mislim, ako imamo češće priliku za geopolitičku razmenu mišljenja, ja predlažem, na primjer, da barem dva puta godišnje imamo sastanke na najvišim nivoima, lideri da se okupe zajedno, kako bi odlučili zajedno koja je zajednička agenda, koji su zajednički prioriteti i kako da pokušamo da sarađujemo da bismo sve iskoordinirali. Mislim da bi ovo bilo izuzetno važno i za one u okviru tog formata, u okviru evropske političke zajednice i za one koji žele da se priključe Evropskoj uniji, ja mislim da će to njima pomoći. I poslednje što želim da kažem, ne želim da predugo govorim, ali, na primjer, koliko je važno za Srbiju i za druge zemlje da učini napredak na polju četiri slobode. Budemo konkretni tu, hajde budemo operativni, da vidimo šta možemo da uradimo, da pronađemo najbolje moguće korake koje zajedno treba da preuzmemo, da imamo snažniju zajedničku ambiciju u cilju prosperiteta, bezbednosti i stabilnosti. Ja ću vrlo kratko, dakle, o ovome sam razgovarao i sa predsjednikom Macronom kada je prvi put došao na tu ideju. Danas nešto konkretnije sa predsjednikom Michelom i on je izašao sa nekoliko konkretnih ideja kako bi to funkcionisalo. I da budem sasvim otvoren, ja nemam ništa protiv, ne vidim nikakve zavereničke teorije u tome. Za mene je to važan korak napred i zahvalan sam predsjedniku Michelu i predsjedniku Macronu na toj inicijativi. Tako da, ja znam da će uvijek biti onih koji će da pronalaze dlaku u jajetu, ali za mene sve ovo što bi se dogodilo, gde bismo imali priliku dva puta godišnje da razgovaramo sa 27
dakle, uvek, nezavisno od neke situacije, da li je izbio negde rat ili izbeglička kriza ili korona kriza ili ne znam šta, da svake godine imamo dva puta priliku da prisustvujemo velikim samitima i da imamo pravo da govorimo. To je velika promena i to je važna stvar. Time možete da iznosite ljudima svoje stavove, time možete da štitite svoju zemlju, da tražite, da molite, da se borite za svoju zemlju efektivnije i efikasnije nego do sad. Samo da je to posledica ovoga o čemu je govorio predsednik Mišel, pa nije malo. A hvala mu na tome što je rekao da su spremni da razgovaraju o onome što nas stvarno muči i što znači mi kada postignemo dogovor sa Severnom Makedonijom i Albanijom kako da brzo prolazimo, opet dođemo do granice sa Mađarskom ili Hrvatskom gde ne mogu naši kamioni brzo da prođu. A sve nam to ima smisla samo kada bi mogli da prođu. Tako bismo napravili nešto što bi nam uštedelo operativne troškove kompanijama, mnogo novca bi ostajalo više u zemlji, mnogo bi nam kompanije više zarađivale. A naveo sam vam samo jedan mali segment, jedan mali primer. A o ovome možete posebno da razgovarate i o uslugama i o ljudima i tako dalje, tako da verujem da su to velike stvari koje su pred nama i da možemo mnogo toga dobrog da uradimo. Ja mislim da ovo što je pokrenuo predsednik Mišel je značajno za sve nas na Zapadnom Balkanu i da i ova poseta u stvari je jedna energizacija svega što bi trebalo kao neka dobra posledica da se dogodi i 23. juna u Briselu kada imamo taj veliki samit kojim će i Srbija imati svog predstavnika, dakle, tako da mislim da je to dobra stvar i uvek je lako pronalaziti neku manu nečemu i nešto kritikovati. Ja to stvarno ne mogu da spadam u većinu, pošto i ne mogu samo negativno da se odnosim. Ne vidim ništa loše u ovome za Srbiju i što se Srbije tiče, verujem da posle razgovora koje ću sa vladom da imam, predstavnicima vlade, da ćemo se mi tome sa velikim zadovoljstvom i sa velikom nadom prikloniti i priključiti. Hvala, izvolite. Sljedeće pitanje, Stefan Branković, Prva televizija. Stefane, izvoli. Prvo pitanje za predsednika Vučića. Gospodine predsedniče, nemački kancelar Olaf Scholz je uoči dolaska u Srbiju rekao da Evropa ima obavezu prema svim zemljama Zapadnog Balkana koje su u višegodišnjem procesu pridruživanja. Čak je rekao i to da to predstavlja strateški interes Brisela. Da li će to ubrzanje evrointegracije imati neku posebnu cenu, naročito za Srbiju? Ovde se često govori da, ovde se to često vidi jel, kao šargarepa Evropske unije. I drugo pitanje za predsednika Evropskog saveta, gospodina Mišela. Da li je vaša ideja o novoj geopolitičkoj zajednici u koliziji sa ovom izjavom kancelara Šolca? Hvala. Ja prvo da vam kažem, u punoj meri podržavam tu ideju da se ubrza proces pristupanja. 19 godina je prošlo od samita u Solunu. Mi koji rukovodimo Evropskom unijom kao partneri Balkana moramo da ubrzamo taj proces i da to učinimo efikasnijim. To je prva stvar, definitivno. I druga stvar koju bih naveo, treba da bude potpuno jasno, bez ikakve dileme, i da treba izbeći iskušenje i menjati smisao onoga o čemu se govori i ono što je rekao predsednik Macron i što sam rekao ja, gledamo na proces širenja Evrope i napredak je potreban i radimo na tome i treba da se osete opipljive koristi u zemljama kandidatima i dodatna korist kroz saradnju političku koju predlažemo, napravimo političku zajednicu ili geopolitičku zajednicu Evrope, da to bude jedna platforma na kojoj politički možemo da se nađemo, razgovaramo, razmenjujemo ideje o našim interesima, da se koordiniramo. Imali smo COVID krizu. COVID je pokazao da u određenim slučajevima saradnja neposredna, trenutna je neophodna. Imamo druge krize, na primjer energiju danas, rekli smo, i bezbednost snabdevanja hranom. Postoji rizik krize koji može da se desi.
krize hrane koja može da ima negativne posledice. Prilika da se redovno na najvišem nivou razmenjuju gledišta je nešto što, ja duboko verujem, će olakšati proces pristupanja Uniju za sve one koji su u njega uključeni, jer će olakšati međusobno političko razumevanje i očekivanja uključenih strana. 19 godina je prošlo od Soluna i došlo je do razočarenja. Moramo da priznamo i prepoznamo to. Bilo je razočarenja u ovih 19 godina s razlogom i bez razloga. Danas imamo zamah, dobru političku volju da se pogledamo oči u oči i da vidimo na koji način možemo da zasučemo rukave i mi u Evropi i vi ovde, da povežemo zemlje jedni s drugima i da nastavimo dalje. Koliko sam ja razumeo, negde 10. 11. je kancelar Scholz u Beogradu, ali valjda ne smemo danima da govorim. Ali 10. 11. 12. 13. tako nešto. Sredinom sledećeg meseca je u Beogradu. Biće to važna poseta za Srbiju. Svakako, ja mislim da su u ovoj inicijativi nedavno razgovarali predsednik Macron i kancelar Scholz, dakle u Berlinu, i sasvim sam siguran da šta god da bude predlog Evropske unije, da će on biti usaglašen predlog dve najveće zemlje i dvojice ključnih lidera. A što se tiče vašeg pitanja, što ja nemam običaj da stvari ulepšavam, ali hoću prvo da kažem nekoliko reči onome o čemu je govorio predsednik Mišel. Ovo se tiče i naših unutrašnjih stvari, pošto u poslednje vreme nemam snage da odgovaram na dnevnom nivou na besmislice. Pa su neki, kada sam rekao da će biti gladi u svetu, rekli bit će gladi, misleći da će biti gladi u Srbiji, samo su zaboravili da kažu da sam rekao da će biti gladi u svetu. Ali šta da radite, to je nešto na što smo navikli već godinama, kada neko hoće da falsifikuje realnost i nečije stvarne izjave. Ali ovo što je rekao predsednik Mišel, dakle, bit će gladi u svetu, bit će mnogo problema i kod nas u Evropi i po tom pitanju, a bit će mnogo više problema za nas, pitanje koliko rešivih što se tiče energenata. Dakle, od nafte preko gasa do električne energije. Dakle, ljudi su u našoj zemlji naučili da mi imamo sve i da je to prosto obaveza države, da to mora da se dogodi, a nema veze šta je to što se zbiva oko nas. Pa zbivaju se neverovatne tektonske promene na nivou celog sveta i ova zima će zaista biti jedna od najtežih. I zato nam je važno da imamo najbliži odnos sa Evropskom unijom da bismo mogli da dobijemo i tu vrstu podrške u pristupu javnim nabavkama i oko pojedinih energenata, da možemo da razgovaramo o tome, da nam neko ne kaže, ako uzmemo futures ili forwards za decembar i januar za struju, da nam neko ne kaže force majeure, pa ne možete da dobijete u tom trenutku, bez obzira što bismo mi u ovom trenutku to platili skuplje. Zato što vidimo unapred da će biti problema. Naveo sam vam samo jedan primer. Nam ne govorim sa koliko hiljada problema se na dnevnom nivou suočavamo, koji su, neka uvek bude i 10% i 20% subjektivnih problema na našoj strani, uvijek su najmanje 80% objektivni problemi koji se tiču svetske situacije, kao i uvezene inflacije i svega drugog. I zato je važno da i taj interkonektor sa Bugarskom, mi ćemo naš deo da uradimo do kraja godine, uz sve probleme sa kojima se suočavamo i nije ni važno. Nadam se da će Bugari da završe to do aprila, maja sledeće godine. Onda ćemo imati još jedan kanal za dobijanje gasa, istovremeno mogućnost u stvari. Istovremeno mi moramo da razmišljamo kako i na koji način naftu da dobijamo, jer mi ne znamo kakvi će biti novi paketi sankcija koje će da usvoja Evropska unija, a kao što znate, vlasnik naše naftne kompanije su ruske kompanije i tako dalje, dakle, i tako dalje, i tako dalje. Hiljadu problema sa kojima se suočavamo, koje moramo da rešavamo, a za koje građani, kada izađu na ulicu, oni ih ne vide. Ali mi znamo i zato moramo da budemo, izuzetno je važno za nas da budemo naslonjeni na Evropsku uniju, da nas čuju i da nas razumeju kada o tome govorimo. I da dođem do vašeg ključnog dela pitanja, nosi li to ubrzano približavanje Evropskoj uniji, ako do njega dođe, nosi li probleme za nas, odnosno da li to znači
priznanje Kosova ili to znači neke druge stvari. Pa ako mislite da sir dobijate za džabe, nikada ga nećete dobiti za džabe, jer besplatan sir postoji samo u Mišolovci. Da naučite nešto od starca u politici, od veterana u politici. Ali takođe, to nisu stvari koje mi ne znamo. Postoje stvari u pristupu Evropskoj uniji, nije ovde reč o priznanju, već o sveobuhvatnom sporazumu o normalizaciji odnosa sa Prištinom. To je nešto što znamo od kad se nalazimo na evropskom putu. I to nije nikakva novo za nas. I nemoj da se odjednom svi pravimo blesavi kao da to čujemo prvi put. Nego da budemo dovoljno fair prema sebi, kao što od njih tražimo da budu fair prema nama kada pričaju o teritorijalnom integritetu i o svim drugim pričama, o čemu neću sada govorim. Dakle, tako da budemo i fair prema sebi. Dakle, odavno smo mi priznali da želimo da budemo deo Evropske unije, da to tražimo, da je to naša molba, naš zahtev, ali takođe je njihov zahtev i pre davanja statusa kandidata bio postizanje sporazuma o normalizaciji odnosa sa Prištinom. I nemoj više niko da se pravi lud u ovoj zemlji da ne zna da je to tako i da sad odjednom niko nas nije obavestio, pa obavestili smo o tome ljude, ne mi, nego i pre nas neki i mi milion puta. A sad, šta mi mislimo i kako i na koji način mislimo da čuvamo svoju zemlju, to je druga stvar i duga pitanja o kojima ću večeras da razgovaram sa predsednikom Mišelom, iako on to sve dobro zna. Čini mi se da sam stvari postavio na racionalan način, u skladu sa našim ustavom i tako dalje, ali potrebno je da razgovaramo češće i više jedni sa drugima, da ne postoji samo od strane Evropske unije, mi kažemo to, oni moraju to da ispune, jer to nije uvek partnerski odnos. I zato sam srećan što je predsednik Mišel danas ovde. A sa naše strane mora da postoji, nećemo samo pare od Evropske unije i ono što se nama sviđa, već moramo da imamo određene obaveze prema Evropskoj uniji. I to ljudi u Srbiji moraju da budu svesni toga. I mi moramo da budemo fair. Još jedan put hvala predsedniku Mišelu na poseti. Ja sam večeras, pošto su ljudi iz njegove delegacije, prvi put da niko nikakvih primedbi nema, posebnih zahteva, ni za šta, rešio sam da predjelo, glavno jelo i desert, sve bude meso. Onako u skladu sa srpskom tradicijom, ja mi sada nudimo, bolje ćemo mi ribu da mu ponudimo nego što ćemo ponude Francuzi, Italijani, Grci ili ne znam ko. Tako da ćemo mi ovde večeras uz dobro srpsko meso da prodiskutujemo sve ostale važne teme. Još jedan put velika zahvalnost predsedniku Mišelu na poseti Srbiji i na poštovanju koje je prema našem narodu i našoj zemlji pokazao. Hvala predsedniče, poštovane kolege, hvala vam. Ovim je večerašnje obraćanje završeno. Hvala.